nije očekivala da će njena ćerka doneti ovakvu odluku. Miljana Kulić i Borislav Terzić Terza jutro su napustili reality kako bi prisustvali zakazanom suđenju. Miljana je zbog uvrede prošle godine tužila Terzu i Milicu Veličković, a sada je rešila da odustane od te tužbe. Miljanina majka Marija Kulić je pobesnela zbog ove Miljanine odluke. Kada joj je pretio, Miljana je hitno zvala advokate, pretila tužbom, ja sam angažovala njih, a ona je sada povukla sve, ne zna šta radi. Uopšte ne želim da gubim živce pored nje. Ja ću se kući se tresem, iznerviram, inače kad se tako nešto dešava i kad je joj prete u realitiju, a sad sam rekla nek je vuku i šutiraju, mene to ne zanima. Što se mene tiče, obezbeđenje ne mora ni da ulazi. Da ja idem u rumu da tražim advokate, da jedva čekam suđenje da Terza odgovara, ona povuče. Svakim danom sve više dokazuje da ne zna šta radi. Ona mi je juče na pregledu rekla da će to uraditi, ja sam je savjetovala da ne treba, ali njoj je bilo žao da ga tuži jer će postati otac uskoro, rekla je ona na početku. Terza je pred kamerama ostavio trudnu Milicu Veličković i upustio se u romansu sa Sofijom Janjećijević. Sada je Marija dala svoj sud ovoj situaciji. Katastrofa šta je uradio Milici. Ja sam se prva zgrozila kad su svi hvalili da je trudna. Ja sam vidjela i kod nje i kod njega nelagodnost. Oni su plakali od tuge i muke, ali da bi ljudima zamazali oči. Oni su rekli da su presrećni kad je nešto lažno, vrlo kratko traje. Ona je isto bez mozga, rekla je Marija. Marija je otkrila i detalje Miljanine trudnoće. Donela je odluku da prekine trudnoću. Njoj je dede dimer visok. Vodila sam je kod hematologa. Trudnoća ugrožava njen život više nego bebin. Doktorka je rekla da ne sme da prekine trudnoću dok ne primi određen lek, rekla je Marija.